23. mart je svečan dan za sve zaposlene u PPT Namenska AD, zato što se tada proslavlja godišnjica osnivanja i rada ove fabrike. Svečanim prijemom obeležen je 74. rođendan ovog privrednog društva, a tokom jučerašnjeg dana organizovan je i dan otvorenih vrata, kada su kapije Namenske bile otvorene za sve naše sugrađane koji su želeli da posete pogone fabrike. Generalna direktorka Anđelka Atanasković svim radnicima je čestitala dan fabrike i istakla da zalaganjem menadžmenta i svih zaposlenih ova fabrika danas posluje pozitivno i glavni je stub odbrambene industrije Republike Srbije. Situacija u Namenskoj je solidna, primaju plate redovno, ne dugujemo nikom ništa, nismo kreditno zaduženi. Situacija nije sjajna kao što je bila ranije, moram reći, zato što je i situacija u svetu i u Srbiji se promenila zbog ovog rata sa Ukrajinom i tu malo imamo zastoje oko izdavanja dozvola zbog samog načina izdavanja, jer država mora da vodi računa gde ide oružje i kome se prodaje, tako da je zbog toga samo trenutno neki zastoj. Da ne bi se radnici plašili, moram reći, eto razlog zašto je takva situacija. Ali očekujemo da se to brzo raščisti i da će to sve biti u redu kao i što je bilo. Uglavnom, naš menadžment se trudi uvek da imaju platu, što je i najbitnije za sve naše radnike i njihove porodice, a i za naš grad normalno ovde da jednostavno ljudi imaju sigurnost neku. Obeležavanje dana fabrike PPT Namenska AD biće nastavljeno u petak 24. marta, kada će radnicima za višegodišnji rad u ovoj fabrici biti uručene povelje i novčane nagrade.